Ljudi moji, dobrodošli svi u novu epizodu Stumble Guysa. Danas radimo nešto prebrutalno. Evo, Impe će vam reći šta je to prebrutalno. Da reći brzo, halo. Danas će Šonadin da dobije neke legendarne skinove u Stumble Guysu. E, ljudi, kupio sam gemove. Znači, kupujemo sad sve što ima da se kupi u šopu. Dobro, nećemo baš sve, ali razumijete me šta vam pričam. Definitivno ćemo možda da kupimo neki skin, ali logično, u stvar nema potrebe da kupujem nikakve skin, nego ću samo da kupim Stumble Pass. I pogledajte vi ovo šta ja ovdje imam sve da otvorim. Znači, bit će ovo jako ludilo. Šta, Impe? Zanimljivo, ludilo. Konjino. Ma, zanimljivo, a i ludilo, logično. Znači, šta je potrebno? Potrebno je sam da kliknem Activate i to je to, jel? To, tako je, znači, Activate. Šta je sad? Šta je? Ja, Activate. Activate, hajde, klikni Activate. Aha, Activate. Dobro, ljudi, vi lajkujte video, braćo. Lajkujte video, znači brzo lajkujte video. Idemo na ovom klipu. Koliko lajkova im padne? 16.000. Dobro ste ga čuli. I obavezno dole u komentar vam napišite koje igrice, znači tačnije koje godine je ova igrica izašla. Ko tačno pogodi i dobija srce na komentar, idemo od 2000 komentara. Znači, Impe, inače, ljudi, ja sam njemu shareovao screen, tako da on sve vidi što i vi sad. Da, ja, znači, sam Impe, spreman. Jesi li spreman, Rocky? E, Šone, stani ba, nemoj krenuti od vas najboljeg. De, dobro. Gde najlošije skinove prvo otvori. Aha, one što ti piše, rare or better, prvo njih otvori. Aha, rare or better, ajmo. Evo, imamo ovdje, znači, daj mi nešto dobro. Ajde, zamislite legendary odmah dobijem. Pa, zamislite na početku. Pa, uj! Dobro, podaleko. Ali, epic, ej, ne vezi. Jesi, baci konje. Marš majmune, jedan majmunski konjanski. Ovo me iznervira, ljudi moji. Znači, rare or better, znači sad ovaj da otvaram, a? Ajde, ali vidi, otvori. Imam i ovdje rare or better. Pa imaš ti više njih, nema veze, doće svaki rare. Pec, evo ovaj, daj, molim te, daj. Halo, samo je jedan legendary skin, ljudi. Ja sam kupio danas ove gemove i ove sve sezacije radi ovog. Daj, kostura! Ne, pa ja se radovo kosturu, što ne nikad ga dobio nisam. Aj, ja sam. Čaj, šta je taj, idemo dalje. Ne vezi, joj, ako ništa ne dobim, ja da se razotaram. Lajkujte video, lajkujte video, daj, halo. Evo ga, dolazi. Ej. Dobro, može, dobar je ovaj. Ovo je prebrutalan skin. Ajmo dalje, ljudi moji. Joj, da vidimo šta se imamo, znači. Oj, koji su skinove što radine, brate. Joj, Impe, ako ne dobijem ništa, nogom ste u glavu udar. Uško, jedan dobćeš, hajde, klip. Sad ili nikad, legendary skin. Dolazi, vjerujte vi meni. Lajkujte video, braćo. Lajkujte vi ovo video. Eto ga. Dobra i kokoš, realno. Jebote, kokoš te, pip, pardon ljudi, znači, ja vam objasnem kako mi je sad trenutno u tomak, ajde, molim te. Vjerujte mi, ljudi moj, doće danas jedan legendary skinčić, dobar je, ja sam zadovoljan, okej, ajmo dalje i ovo Impe. Imaš ih još, boga, znači, daj sad, ajde, bolj. Ako ne dobiješ, ti stavioći baksu, daj. Ma nisam ja baksu zbura, znači, dobijam to poto nešto. Ajde. Epic, opet, bolje epic nego da nije epic. Neku princezicu, nešto. Nešto, ne znam, nija šta. Ajmo dalje, imamo novi skin, mislim, rare or better. Ja se radujem onim epic skinovima, Šone, veruj ti, meni ti moraš dobiti special skin, ako dobiješ special skin. Joj, znam si dobiješ special skin, bura. Ajde, molim te, a daj, bala, šta si mi dao ovo, bolan, halo? Tu dolaziš, Šone. Tu dolazi, najbolje je šutati, Impe, mi ga govorimo, dolazi, ništa ne dolazi. Uprav, stačno. Ajde. Može. Nema veze, Šone, znači imaš još skinova, ima. Ima još i to ću tako kasnije tamo odključat. Hoću. Vjeruj ti, meni ima da dobiješ onaj udarac, ima da dobiješ. Daj, molim te, ajde Bože. Eto! Ne! Kaka prevara od igrici, inače bi ga prebacilo. Šta bi ga prebacilo? Ak te udari bokserom, evo, da nije legendary, ono bi prešlo tamo. Slušaj, alarm men na telefonu zvoni, ja ljudi moji. Pa sedi sad, brate, nemojte se vi smijat, braće, nije ovo baksuzluk, ovo neće, konjino jedan. Aj, ništa, imaš onaj tamo epic skin, Šone, imaš epic. Imaš i tu gemova, tako da ćeš te gemove uzeti, otključat sljedeće levele. Daj, boss. A neću gledat. Ajde, nemoj gledat, ja ću odgledat.
Jao, ovoliko svega. Ti to imaš. Imam, što je najjati. Pa et vidiš, konvert, ovo da konvertim. Aj konvert, pa ćeš kasnije moći da otvoriš još skinu. Aj tu sve klejmuj, klejmuj ti. Sve da klejmuj, znači lagano, dobro, daj mi nešto. I onda kupi tamo levele. Sve da kupimo. To je sklejmovo, to i meni je bugovalo, ništa se ne vrlo. Nije dobro, ljudi. Sve klejmamo, okej. Tako okay. Je, claim, lagano, lagano, superiška, evo ovih gemova, to je to. Ma to odlično, je to. Ništa odlično. Ne, ja imam osjećaj da ćemo dobiti, evo ne mogu evo se primati. Evo sad, odključavaj. Sad da plaćam, jel? Znači, plaća, dam 30, hajde. Ali dobro je ovo računca, dam 30, dobiš 100. Pa to je odlično, upravo. Jo, imp, evo ga, buraz. Ooo, još skinu, imaš dole common, šut, nisi vidio. Šta common, nisam vidio, ja dobro. Naši common dole, evo ga. Dolaziš, evo ga, impe. Šta je bilo? A šta je bilo, jel ti vidiš kretin, jel vidiš ovo? Aj, zamalo, zabagovalo mi bilo. Šta ti zabagovalo bilo, ako te mogu mu udari? Zabagovalo mi bilo, a reko dobi ti prodera se konjadi. Ej, jesi vidio šta sam dobio? A, jesam, evo vidim šta sam dobio, konvertuj to, hajde. Da konvertujem, a ode i ovu, dobro. Ajde, otvor taj dole, tu ću dobiti. Ma ne, od ovog, najbolje da ću od ovog dobiti. Joj, bura, znaš šta ću radit? Znači, uzim za 50 eura ovih truda i sam ću otvarati, ooo, dobro, ovo je prebrzo bilo, ovo je prebrzo bilo, ne vezi, laganini, ajmo dalje, ima li još ovih? Imaš još tamo skinova, ništa se ne vrde, znači imaš rare or better, a imaš i ovaj rare or better. Sada klimam ovu, dobro, ajde, daj sad. Daj, evo betar, znači sad dobijam, eno lava! Oj, lava glava! Dobar, odlično! Ovaj je dobar skinček. Znači, astromaut! Astromaut, idemo dalje. Tako je, idemo dalje, ljudi moji. Još pet levela, da imaš šut. Moj, gledaj gemova, on se malo zaznuči. Ne izgleda, tačno, i ja to kontam, znači ljudi, ja sam ovdje u plus, ne znam kako... U plusu čovječ, ako kupuje, brat. Daj sad, ej. Alo, sad je ovdje. Daj. A nema da ovog hljeba. Da, ostav na epic. Ali vidiš kako ga sad prebaci. A, pa sad ga prebaci. Pa sad ga, pa što ga sad prebaci, guno. Joj, ljudi moji. Uj, ovama. Imaš ti puno ovih Istanbul tokena, tako da ćeš moći otvoriti epic skinove, brate. Kupujemo, buraz, tamo, znači, čita video mi, šta radimo, sam kupujemo ovi. Kupujemo skin, ora, doć, legendary skin, ću ga raditi. Da, epic. Znači, ovo nigdje nema. Šta će mi ova medicinska sestra? Dobro si dobio medicinsku sestra, šuda. A daj, buraz, ba, znači, jel se sprdaš, ti hoću legendary skin impe. Dobit ćeš, eto tu, epic šone, tu dobijaš special skin. Stam da ovo sam klimam, ove animacije. Joj, bože, ako sad ne dobijem. Klej, pa mi znači do kraja došli. Do kraja smo došli, šone. A daj, buraz, nemoj me zezat. Special, eto ga, šone, special. O, impe, da sam dobio special impe. A daj, brate mu, eto dobio si svinču. A jebeš, ma... Pardon. Ajmo imaš tu još jedan skin i eto dobio si. Gotovo, iznervirao sam se. Bjes, ne daj mi ništa. Evo, ja se obradova džaba. Joj, onako, e, blizu, ljudi. Je li ko bio bliži? Tako blizu, a tako daleko. A, evo ga, sad ili nikad? To, bože, dobro, impe. I tu dobar. Dobar onaj što me nervira najviše. Ja, inače ljudi, ovaj skin impeta najviše nervira, znači šut, dobro je, odlično. Au, impe. Oj, 172 ova gore imaš, možeš otvoriti 5 skinova, šone, od ti dobrih. Ovih, ha? Jaba, ajmo, special, šone, idemo. Ajde, slušaj, otvorim jedan samo, samo ću jedan otvorim. Ajde, može, jedan otvorim, da vidimo šta će da dođe. Ajde, ja mogu ući, dajem. Molim te, legendar, još jedan. Ma to, paganini, svinču ga. Da, pa brat moj, malo Roki, neću te naražat, ne, nema hljeba. Pa to, prijatelju moj, pa ljudi, dva legend, a jes, krenulo impe, pa šta je ovo? Krenulo, joj, krenulo, šone. Slušajte, znači, to je to što se tiče otvaranja ovih čuda, možda sam malo ispadao iz kadra, jednostavno je napeto. Sad ćemo otići da odigramo jednu partiju, inače, da vam sam pokažem šta sve imamo skinova, znači, pogledajte, ovo imamo svega, sad, koji ide iskoristiti? Istim, znači, ajde, stavi emote da možeš udarat ljudi. E, ja, inače, ljudi, tom se ne sviđa u ovu igrici, jedinom se to ne sviđa, ostalo mi je sve vrh, jel ovo za udaranje, jel? Gore emotovi. Aha, emotovi, ja, e, tu imaš sad da bereš to i staviš ga na keca. To je to, i stavimo na keca, znači,
Dobro. To je to. Eto, to je to. Super riška. Ništa, sad ćemo im Padin i ja da odigramo jednu partiju, čisto da vidimo kakav je ovo skin. Ljudi moji, evo mene i im Padina u ovoj prebrutalnoj igrici. Jeste. Mislim, onda su počele ovo ono, ako me razumijete. Impe... Beži! Halo, htio sam ja te udar, gono jedno, ne znam kako se udara. Šta sam pri... Jaj, nemoj budalo pa, nemoj me udarati. Eto, vidi, eto vidiš kako je meni budalo jedna. Otvaraj, impe. Otvaraj. Šta je? Joj, ne udarte, impe. Ovo, malo mi je falo, Boras, malo mi je falo. Op. Nemoj! O, jo, majmune, jedan atke sad, drope, neće biti ništa od tebe, veruj mi. Ne diraj me, Boras, molim te, hvala, opa, ode to ne. Ne, nabij me, Čekić, ore! Ma to, Roki, ma što nadim, brat, pobjeđi ovu. Ne, Bože. Noj, kugla me nabij, pa ja ću da izgubim, ja neću da stignem, što ne? Bogat, neću da stigneš. Halo! Ma hoću. Oj, prvi sam, ljudi! Lagano, bogat prvi! Laganini, pa laganini, Boras, gdje ste impeći? Vica, vica kad nabijem neku, gledaj sam, opa! Gdje ste impeći? Udario sam ga. Eto ga, prešao sam, prešao sam. A i ti isprešao, ništa, idimo ljudi moji u rundu broj 2. Evo nas, druga runda počinje, braćo i sestre, šta mislite, ko će da pobijedi? Možda mi je impe, ma ja ću, slušaj, možda mi je ovaj legendary skin sretan i možda ja baš pobijedim. Moguće, moguće, sasvim moguće. Da, ja vidu zraku, neću da bi majmun jedan. Si vidio ovo bura, šta znam. Pa, da, da, ej, jesi smota, jel te udarilo? To, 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 to. Kako smota? A, nije te udarilo, jel. Jess impe, Jess ne vidim. A, evo sad me udarilo, eto, eto. To, ma to je bitno. Ne, ne. Bože, dragi, šta je stopao? Bože, znaš ti gdje pade impe? Oj, Boras, ne vjerovo, ne vjerovo gdje sam pa. Nemoj zaza. Au, šuti, ali dobro je, prelazi. Oj, hoću stić. Dobro je, odlično. Hoćeš da ti pomognim, da ih udaram. Evo, udario sam ga. Stigo sam, dobro, idemo u finale lagano. Pa jel moguće, ljudi moji, Impadin i Šonadin u finalu sa, znači, a pritom ovo je moj prvi legendary skin koji sam ikad dobio. Da, i pobijeću izgleda, znači, Impe, hoćeš me pustiti. Ja ću pobijeti. I jao, finala mapa laseri, bratine moje, znači, nemoj da bi me udario. Halo, Impe, slušaj, pusti. Nemoj da bi me udario, bit ću ljučno. Neću, Buraz, nemoj niti mene, gdje ću? Biću, evo ovakav ću biti, gledaj, evo ovakav ću da budem, samo nemoj da me udario. Već jedan zaginuo. Koji, jes ti ovo, jes ti ovo? A ti nisi normalan, a ti nisi normalan, a što me udari konju jedan majmunski, pa vidjet ćeš vratiti se tebi Impe. Buraz, nemoj se ljudi, znači ovo je bilo slučno. Pa nemoj se ljudi, pa što drugi nisi udaro? Pa Impe, sad ću. O, konju jedan, ja jesi bezobrazan, sram te bilo. Znaš da ću te reći, udaranje je prebrutalno. Onaj, et vidiš ti, dok utani... Ajde udaraj ih konju, udaraj! Evo, šut. Sad on neće moći, et vidiš, dobro skoče. On zna, on zna. Kad bude blizu, daj. Al brate, kako će? Šut, Impe. Sad udari, udari ga. Ma ne znam, udara, Impe. Keca. Oj. Aj, promaši, ja budala. Ofulam, brat. Ne, Bože, oj, zaginću radi udaranja. Op. Nećeš, eto, jedan poginu. Aj, kako je poginu. Eto ga, pobjedio si. Ja pobjedio. Bravo. Majmu ne jedan. To je to, laganini. Kad me udariš, ovako ti je tako. Ma, žalo, bale, jesam ja pobjedio. En, čuj sad ovu. Uglavnom, braćo moje, ja znam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, like, share, subscribe, posjeti Impadina, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boy.